S obzirom da su nam Zrenjaninci rado viđen gost u našem gradu, takođe i mi posećujemo dane piva sa zadovoljstvom. Ovom prilikom smo došli u Zrenjanin da pozovemo sve vaše sugrađane da dođu od 19. do 22. septembra u Kikindu na Dane Ludaje. Ono što nas očekuje ove godine, to je svakako bogat program koji je, slobodno možemo da kažemo, iz godine u godinu sve bolji i sadržajniji. Naravno, ono što od čega ne odstupamo zapravo jeste ono što je srž manifestacije, to je merenje najteže i najduže Ludaje. U četvrtak je hor kulturnog centra Atendite, u petak Željko Joksimović i Aca Lukas, u subotu to je salsa i punto, kubansku muziku smo malo ubacili, takođe posle toga jeste Mitar Mirić i Dragana Mirković. U nedelju nas čeka rok veče, invazija i deca loših muzičara.